završeno merenje. Jel ti protivnik uopšte došao? Jeste, šalim se. Kako izgledalo to? Mislim, bio si tu. Pa dobro, bio sam ja, ko nije bio? Bilo je mala napetost, super. Ja volim kad je tako. Dobro, hoće biti... Dodatno motiviću. Hoće biti napeto i u ringu. Biće, i pozdravljam sve ove ljude što prate tvoju emisiju u Klinču, što bi voleli da ja izgubim ovih komentara što sam ja pročito, morat ćemo i sutra da ih razočaram opet. I pozdrav za njih sve. Dobro, kaži mi, čemu se nadaš? Na što ideš realno u tom meču? Na nokaut. Na nokaut. Dobro, dakle, čuli ste, sutra nokaut. Pratite naravno Klinču, ako Bog da. Hvala ti, Veljko. Hvala tebi.